Gospodine gradonačelniče, skoro će mjesec dana, za koji dan, ako se ne varam, 15. ili 16. su marta uvedene vanredne mere. Kakva je bila obaveza lokalne samouprave u tom smislu i da li ste postupili u skladu sa preporukama viših instanci, pre svega mislim na resorno ministarstvo, znači zdravstvo i vladu Republike Srbije? Odgovorit ću na vaše pitanje, samo da na početku kažem da se osvrnem na komentar vlasnika vašeg portala da sam izbjegavao i da na uporno vaše insistiranje sam konačno pristao na intervju. Dakle, nikada nisam izbjegavao medije, ne postoje informacije koje krijem i ja mislim da ste vi svedok da sam uvek u svakoj situaciji prema svim medijima bio otvoren. Zašto vaš portal i vlasnik vašeg portala unosi tenziju u razgovore sa mnom, zaista ne znam. I u čitavu ovu situaciju čini mi se da malo unosi tenziju. Ali da se vratim na vaše pitanje, ovo sam hteo samo blago da prokomentarišem, Mi ćemo se naravno i vratiti tokom razgovora na sve. Nadam se da ćete to objaviti. Dakle, kada je vlada Republike Srbije uvela vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije, mi smo odmah reagovali i da vas podsjetim, 16. marta u ponedeljak u 12 časova je zasedao štab za vanredne situacije. I mi smo na tom štabu uveli vanrednu situaciju, odnosno proglasili i na teritoriju grada Pirota vanredno stanje. I u skladu sa našim zakonskim ovlašćenjima naložili prekid rada školskih ustanova, predškolske ustanove Čikojava Zmaj, a za dan, dva posle toga smo među prvima u zemlji obustavili rad kafića, restorana, letnjih bašti, sportskih objekata, teretana, frizerskih salona, igara na sreću, kladionica i svega ostalog. Čini mi se da smo to na vreme uradili i da je to jedan od naših najboljih poteza. Šta je uloga štaba za vanredne situacije, da konačno i to razjasnimo? Dakle, mi organizujemo život u ovom gradu na isti način kao i vanredne situacije, samo što da sad zasedamo u vanrednom stanju, vanredna situacija, dakle imamo neke nadležnosti više. Štab za vanredne situacije okuplja ljude iz zdravstva, ali mi ne vodimo zdravstvo. To takođe vas molim da istaknete. Dakle, postoji stroga hijerarhija i zna se ko brine o zdravstvenom stanju građana. To su zdravstveni radnici, to je Ministarstvo zdravlja, to je primarna, sekundarna i tercijalna zaštita, to je u ovom slučaju u Pirotu dom zdravlja i to je opšta bolnica. Mi sa njima imamo kontakte, naravno obezbeđujemo njima opremu, pristojan rad, sve što je do nas, dakle, mi radimo na tome, ali mi ne upravljamo zdravstvenim sistemom. I mnoge nadležnosti se kod ljudi se to pogrešno predstavlja, ljudi pogrešno misle da smo mi za sve odgovorni, a i u vanrednom stanju zna se hijerarhija upravljanja. Dakle, ono za šta smo mi zaduženi, a to je da rad komunalnog sistema bude dobar i adekvatan. Uspostavili smo umeđu vremenu call centar da do ljudi koji imaju zabranu kretanja, da dođemo do njih, da im dostavimo namirnice životne, lekove i sve ostalo. Mi smo sve to uradili na propisan i kvalitetan način i za evo nepunih mesec dana od uvođenja vanredne situacije u zemlji i u Pirotu, mislim da naš štab radi dobro i da je sve pod kontrolom. Dakle, nema ekscesa, ne vodimo se ni panikom, ni strahom. Svako radi svoj posao, svako je zadužen za poneku oblast, imamo pomoćnika za logistiku, pomoćnika za volontere, za medije, u kontaktu smo sa zdravstvenim službama, dakle mislim da mi u Pirotu možemo da budemo, neskromno ću reći, obrazac kako se upravlja vanrednom situacijom. Mi ćemo se naravno detaljnije vratiti na sva ta pitanja i o radu javnih preduzeća i tako dalje. Kao komandant štaba ili komandant grada, da li ste bili ovih dana ili zapravo od početka u vezi, na liniji sa ljudima iz zdravstva, opšte bolnice, doma kulture, apotekarskih ustanova, da vidite kakva je tu organizovanost i da se eventualno dobiju podaci o tome. I zapravo kakva je tamo situacija. Apsolutno, dakle ja se tri puta dnevno čujem sa ljudima iz bolnice, doma zdravlja i Zavoda za javno zdravlje i kao što ponavljam, svako treba da radi svoj posao. Ja sam upoznat sa situacijom, ali ja sam smatrao uvek da struka treba da govori, a ne da ja budem glasnogovornik situacije, bar kada je zdravstvo u pitanju. Zbog toga sam zamolio i Zavod za javno zdravlje, i direktore bolnice, i doma zdravlja, da iznose podatke. Dakle, do sada, evo, ja ću sumirati podatke, ti podaci su u stvari dobijeni od Zavoda za javno zdravlje. Do sada imamo 19 potvrđenih slučajeva, dakle, to su pacijenti kod kojih je potvrđen COVID-19, Epidemiolozi rade vrlo zahtevan posao jer za svakog od tih pacijenata mora da istraže kontakte, bliske kontakte i oni se šalju u izolaciju i samoizolaciju. Pišu se rešenja o izolaciji
I ti podaci se daju u Ministarstvu unutrašnjih poslova koji treba da proveravaju da li se ti ljudi poštuju tih rešenja i da li se drže samoizolacije. Pored toga, negde oko 600 ljudi je pod zdravstvenim nadzorom, da tako kažem. Zašto je razlika između ovih u samoizolaciji, izolaciji i zdravstvenog nadzora? Zbog toga što su neki ljudi došli iz inostranstva, ne mali broj njih, nisu bili u bliskom kontaktu sa ljudima kod kojih je potvrđen COVID-19, ali zato što su došli iz zemalja gde postoji rizik da obole, oni su, njima je naloženo, znači oni su u izolaciji. I takvih ljudi je negde oko 600. Nažalost, imamo i 4 smrtna slučajeva koje su u vezi sa COVID-19. Dakle, nemamo podatke iz Niša da su zbog toga preminuli, imali su i neke sekundarne bolesti, ali su imali virus u sebi koji je potvrđen. Ja ovom prilikom izražavam saučešće tim porodicama, molim sve ljude u našem gradu da razumeju situaciju. Dakle, ti ljudi ne treba da ih osuđujemo, oni nisu izopšteni, svakome može da se desi i čini mi se da traženje imena, pokazivanje prstom na ljude koji su pozitivni ne ide nama u prilog kao humanom društvu. Dakle, svakom od nas, svakom našem komšiju to može da se desi i treba i tim ljudima pomoći, mnogi će ozdraviti. Za mnoge ne znamo da su već preležali COVID-19, imamo takozvane asimptotske ljude koji su prošli ovu fazu COVID-19, a da nisu ni znali, nisu imali simptome. I tako dalje, dakle u svakoj situaciji treba pre svega biti čovek, a uz to treba biti pribran i treba jednostavno upravljati situacijom. I mislim da je štab za vanredne situacije na čijem sam ja čelu pokazao kako treba upravljati ovu situaciju. Dakle, nema panike, nema straha, procenjujemo, razložno sagledavamo situaciju i mislim da dobro rukovodimo gradom. Rekao ste dakle da ste bili u stalnim kontaktima i da treba se poštuje hijerarhija. Kad kažem kontaktima sa direktorom opšte bolnice, direktorom doma zdravlja, apotekarske ustanove, da li ste zadovoljni, kako je tamo stanje? Pa moram da budem zadovoljan. Dakle, nisam kompetentan da potpuno ocenjujem stanje u bolnici ili domu zdravlja. Da, ali prema njihovim izveštajima, po njihovim izveštajima situacija je u redu, pod kontrolom. Mi smo imali, da kažem, tu nesreću da nam prvi pacijenti budu iz reda zdravstva i dosta panike je unešeno u to. Da li su neki lekari zaraženi, da li nisu. Ja mogu da kažem da su svi oni koji su bili u kontaktu sa lekarom kod koga je potvrđena COVID-19 testirani, da su negativni, što je dobro. Da su ljudi koji su u drugom kontaktu bili sa osobom koja radi u Zavodu za javno zdravlje u izolaciji, dakle nema nikakvih tajni i nema ništa što se skriva jer je u našem interesu. Kada se, na primjer, govori o pritvorskoj jedinici, mi smo ti koji smo insistirali da se svi pritvornici i svi čuvari testiraju. Dakle, imali smo neke simptome tih ljudi da imaju blago povišenu temperaturu, dolazili su, uzeli su brisevi, testirani su. Svi oni koji su u bliskom kontaktu sa ljudima koji su pozitivni na koronu, testirani su. Dakle, kako se povećava broj testova i broj testiranja u Pirotu, a tek će se povećavati jer će sada i Dom zdravlja uzimati bris sumnjivih, da tako kažem, na COVID-19, povećavat će se i broj obolelih. Ali to je dobro. Dakle, dobro je da znamo dokle je stiglo, ko su to, da bi te kontakte izolovali, jer što su više ljudi koji su u nekom kontaktu sa čovekom koji je pozitivno na koronu u izolaciji, manja je mogućnost da se to prenese drugoj populaciji. Tako su uradile Južna Koreja, tako je uradila Kina, dakle, tako uradila Slovenija, Austrija, treba učiti od drugih. Masovno testiranje, izolacija za one ljude koji su u kontaktu, da se ne bi prenosilo dalje. Jer mnogi koji su u izolaciji, koji su bili u kontaktu, ili neće uopšte uboleti, ili će im biti blaga klinička slika, ali sprečit ćemo širenje. I to je poenta u današnje vreme kada se radi o borbi sa, da kažem, nepoznatim neprijateljem i svašta ljudi pričaju u ovom trenutku, ali ja i dalje tvrdim da treba ostati smiren šta god da je, treba ostati pribran i treba slušati struku, ništa više. Vi ste upravo na neki način i to sada rekli, vi niste epidemiolog, vi ste komandant štaba, gradonačelnik, i da poštujete hijerarhiju i savete struke kako se poštuje na nivou Republike, tako i na lokalu. Ljude pre svega najviše zanima informacija. Često se ponavljaju pitanja koliko obolelih, zašto, kako se testirati,
bezbroj pitanja koje, na čije odgovore možemo čuti, zapravo na ta pitanja možemo čuti odgovore i od gospodina Pece Kona i doktorke Kisić i tako dalje svakodnevno. Sada tu malo dolazimo da imamo pitanja slušalaca, znači građana, koji pitaju recimo da li štab treba da obezbedi zaštitne rukavice, maske, da li štab treba da pomogne zdravstvenim ustanovama, da li štab to radi, da li je to u njegovoj ingerenciji ili te službe, apotekarske ustanove, imaju svoje trebovanja, svoje planove, nabavljaju robu kao što su to radile i u mirnodopsko vreme, ipak je ovo ratno stanje sada. Sve zdravstvene ustanove zajedno sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje imaju svoje trebovanja, imaju svoju hijerarhiju, imaju svoju vertikalu sa kojim se snabdevaju zaštitnom opremom i ja se nadam da su svi naši zdravstveni radnici adekvatno zaštićeni. Tamo gde mi uskočimo je zbog dodatne opreme, zbog dodatne zaštićenosti ili kada imamo informaciju od zdravstvenih ustanova da je ta oprema možda u nedostatku ili nedovoljno brzo nabavljena. Zbog toga smo reagovali i dostavili i zdravstvenim ustanovima, ali pre svega i našim volonterima, našim radnicima koji su u kontaktu sa starijim građanima zaštitnu opremu. Ako smo mi formirali call center, gde imamo preko 100 volontera koji dnevno obilaze starije ljude, odnose im hranu, lekove, pa prvo moramo da zaštitimo te volontere i zbog njih i zbog starijih ljudi kod kojih odlaze. Njima su dostavljene i rukavice, i maske, i zaštitna odela, i viziri, sve što dakle treba. Dalje, kontaktirali smo zdravstvene radnike, znači, na primjer, dom zdravlja, stomatolozi, nisu bili u prvoj liniji za nabavku zaštitne opreme. Tu smo uskočili mi, dali smo 80 vizira, određeni broj zaštitnih rukavica, maski, čizme. Nabavili smo one vodonepropusne kombinizone sa mantilima, sa kapuljačama, dakle, tamo gde smo utvrdili da je potreban veći nivo zaštite, mi smo uskočili novom zaštitnom opremom za zdravstvene radnike, imajući na umu i da zdravstveni radnici i zdravstvene ustanove po svojoj hijerarhiji i po svojoj vertikali zajedno sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje nabavljaju svoju opremu. Dakle, ne treba građani da brinu, ja mislim da su zdravstveni radnici dobro zaštićeni. Da li ste zadovoljni načinom informisanja od strane Zavoda za javno zdravlje? S obzirom da su se čula pitanja zašto se vi ne obraćate svakodnevno građanima, kao što se recimo to radi sada u Beogradu, mada dobro, predsednik vlade, odnosno Republike se ne obraća svakodnevno, ali imamo tim epidemiologa koji se svakodnevno obraća. Da li smatrate da je to nešto izostalo i da je bilo potrebno svakodnevno obraćati? Ja mislim da je bilo malo nesnalaženje. I u početku su oni bili zatrpani i sopstvenom organizacijom i time da treba da vide gde se rade brisevi, gde se rade nalazi. Epidemiolozi su trebali da igraju malo i detektivsku ulogu jer su trebali da istražuju kontakte, da pišu rešenja, da pišu rešenja o izolaciji, samoizolaciji. Dakle, bilo je mnogo i sad ima mnogo posla za njih. Ali ja sam savjetovao Zavod za javno zdravlje i to, kao što vidite, u poslednjih nekoliko dana funkcioniše, da svakog dana daju presek stanja. Koliko je ljudi obolelo, koliko je testirano, kakvi su ishodi, kakvo je stanje, koliko je ljudi u izolaciji, koliko je ljudi pod nadzorom i mislim da zadnjih nekoliko dana to funkcioniše, ali kažem, u prvih nekoliko dana je to, ili prvih desetak dana i više, je bilo blago nesnalaženja po meni, dakle, to je moja ocena, a s druge strane, takođe moja ocena je da ne treba to ja da radim i da se svakog dana obraćam ljudima, kad već postoji referentna institucija koja treba to da kaže. U prevodu ja bi trebao od njih da dobijem podatke pa da te podatke pročitam iz druge ruke, zašto to ja da radim kada treba da radi onaj ko podatke prikuplja, gde je izvor informacije i ko zna da ih tumači. Dakle, drugo je kad priča epidemiolog o epidemiološkoj situaciji, a drugo je kad govorim to ja koji mogu da pravim i lapsuze čak kad izgovaram određene reči. Vratit ćemo se upravo na call centar i pitanja građana. Call centar je upravo zbog toga formiran. Koja su to česta pitanja koja su se postavljala? Šta ljude zanima? Šta ih interesuje? Call centar je napravljen da stari ljudi koji su u izolaciji i u karantinu mogu da se jave našim volonterima za dostavu, odnosno za vršenje usluge dostave namirnica, životnih i lekova. Pored toga ima zaista mnogo pitanja. I to je potpuno okej, ne treba se ljutiti na ljude što pitaju, ali ima mnogo pitanja koje nisu vezane za ove stvari koje sam ja rekao. Od toga
da li mogu poljoprivrednici da se kreću u vreme karantina, do toga kako da šetaju kućne ljubimce, kako da dođu do penzija i tako dalje i tako dalje. Mi se trudimo da ljude preusmerimo na izvor gde mogu da dobiju odgovore na svoje pitanja, ali polako se to isfiltriralo, to je bilo u prvim danima, sada se manje više javljaju ljudi kojima zaista treba pomoć i kojima isporučujemo tu pomoć svakodnevno i naravno definisao se određen krug ljudi koji se javlja stalno, jer naravno kada je nekom potrebna životna namirnica danas, on ima tu potrebu i sutra i preko sutra i mislim da su ljudi zadovoljni. Možda bi bilo dobro da kada prođe ili čak i u ovom vanrednom stanju spojimo vas sa nekoliko penzionera, nekoliko starijih osoba do kojih smo mi došli, odnosno kojima svakodnevno isporučujemo usluge da vidite kako su oni zadovoljni. Jer i mene interesuje ta povratna informacija, kako su ljudi na terenu koje mi opskrbljujemo kao call centar i volonteri zadovoljni našom uslugom. A formirana je ekipa, tim koji doprema lekove do udaljenih sela. Dakle, da, uključili smo u taj tim radioamatere za sela na Staroj planini. Mi smo obezbedili radioamaterima gorivo, ali je to ekipa ljudi koji u svakoj situaciji se pokaže solidarnom i daje sve od sebe. Ja zaista čestitam radioamaterima. Formirali smo naravno ekipe koje pokrivaju sve pravce, da tako kažem, prostorne na teritoriji grada, ekipa za Pazar, za jedan deo grada, za drugi deo grada, za Tijabaru, po ulicama, po selima, po potezima. Crveni krst takođe nastavio da radi svoj posao, Narodna kuhinja funkcioniše, oni su takođe podelili na nekoliko pod ekipa, imamo ekipu za romsko naselje, ekipu za druge delove grada, gerontološke domaćice takođe dalje rade svoj posao, centar za socijalni rad dalje radi svoj posao, dakle, svi smo nastavili i čak pojačali nivo i tempo našeg posla u ovoj vanrednoj situaciji. I to je posao koji mi radimo. Dakle, mi nismo zdravstveni radnici, zdravstvo treba da radi svoj posao, da vrši trijažu, da određuju ko treba da se testira, ko treba da ide u bolnicu, ko u težim slučajima treba da ide u Niš, kako olečiti te ljude, a mi treba da se bavimo životom u punom smislu te reči, da omogućimo da ovaj grad funkcioniše i normalno živi i da nikom ko je u karantinu ne dopustimo da ostane bez životnih namirnica. To bi bila tragedija. Dakle, to treba ljudi da shvate. Lekari rade svoj posao, epidemiolozi imaju svoju dužnost, a mi se bavimo svom ostalom logistikom da bi život u gradu funkcionisao normalno. Da li ste, utisak je moj lični, da je snabdevenost grada dobra? Šta vi o tome mislite? Pa ja mislim da je dobra. Dakle, kad odete u prodavnicu, možete da vidite da je snabdevenost dobra. Mi smo u kontaktu sa ljudima koji su ili vlasnici ili vode trgovinske lance u Pirotu. Razgovaramo sa njima šta je potrebno i njima, šta mi možemo da učinimo i mislim da je snabdevenost dobra, što, kažem, ponavljam, možete da se uverite kad odete u bilo koju prodavnicu u Pirotu. Da li ste zadovoljni disciplinom Piroćanaca, da se držimo, recimo, te fizičke distance, da se ljudi ne okupljaju, jer ima primetbi, recimo, da se mladi možda okupljaju po školskim dvorištima, na keju i tako dalje. Da li vi sa svoje strane, ili štab, ili lokalna samouprava, komunalna policija, može da utiče da se tako nešto spreči, ili je tu zadužena policija? Za to je zadužena policija, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, dakle za kontrolu poštovanja policijskog časa i svih ostalih naredbi. A ja mogu da kažem da osim tih pojedinačnih ili nekih izuzetaka, generalno možemo da budemo zadovoljni. Dakle, ljudi u Pirotu su disciplinovani, poštuju naredbe, poštuju policijski čas, nema previše kršenja te discipline i zaista mogu da kažem da smo zadovoljni. Pozivam ljude da ostanu tako disciplinovani, da drže to socijalnu distancu, da prate uputstva koje stručnjaci iz Srbije nama preko medija upućuju i da na taj način nastavimo ovu situaciju koja je u Pirotu, čini mi se, ne tako problematična, ne treba biti zadovoljan, ne treba se opuštati, treba kroz sve ovo proći za jedno, ne znam, 15-20 dana i reći da polako ukidamo te mere zato što nemamo više zaražaja. Doći će i taj dan, ali da taj dan dođe što pre, treba da budemo oprezni, disciplinovani i da poštujemo propisane mere.
Hteo bih da se malo osvrnemo i na ekonomiju. Da li lokalna samouprava u ovoj datoj situaciji može da pomogne privredi, odnosno malim, srednjim mikropreduzećima? Pa vidite, mala, srednja i mikropreduzeća očekuju i mi očekujemo mere vlade, koje će im verovatno pomoći da prežive, jer sada zaista treba preživjeti, a onda se unapređivati. A mi ćemo sa naše strane ono što je takođe naša nadležnost, a to su neke lokalne takse, zakup podređenog prostora, letnje i zimske bašte, da u toku vanredne situacije ili maksimalno relaksiramo ili oslobodimo. Ali mi ne možemo potrebujući izraz fiskalna politika, ne znam koliko će me razumeti ljudi, ali mi ne vodimo fiskalnu politiku, to znači da ne možemo da utičemo na poreze, ni na porez na imovinu, ni na porez na zarade i na mnoge druge stvari. Mi moramo da se bavimo lokalnom pričom i prihodi lokalni su za sada dobri. Ako vam kažem da je tromesečni, a to znači sa martom, da je idealan prihod u budžetu lokalnom treba da bude 25%, znači tromesečje je jedna četvrtina od 100% je 25%, mi smo na 23,59% sa 31.3. To znači da mi možemo da kažemo da se prvo tromesečje u Pirotu po onim planovima koji smo planirali prihode u budžetu grada Pirota skoro idealno izvršio. Sigurno će to malo pasti u aprilu. Ne znam da li će najveće firme poput Tigar Tiresa i Tigra AD, koji i najviše pune budžet kroz porez na plate, da iskoriste odlaganje koje nudi ministarstvo. Ako odlože uplatu u lokalni budžet kroz porez na zarade, sigurno će ti prihodi biti manji, ali mi ćemo se prilagoditi sigurno i našim rashodima. Neke rashode ćemo smanjiti, za sada smo neke javne nabavke obustavili, i to krupne javne nabavke. Kad kažem obustavili, to ne znači da smo odustali od njih, nego da smo ih obustavili da ne sprovodimo javne nabavke za krupne radove dok traji vanredna situacija, upravo zbog toga da bi malo iskontrolisali prihode i rashode, ali postoji još jedan razlog. U ovoj vanrednoj situaciji ljudi koji bi se možda javljali i uticali na to da cena radova bude manja, ne mogu da dođu na otvaranje ili da daju ponude, pa smo sve to malo prolongirali. Neke javne nabavke će biti raspisane i neke su u toku. Naprimjer, javna nabavka za redovno održavanje. Ne smemo da tu javnu nabavku ne raspišemo kad ćemo iz proleća izaći sa nekim rupama na ulicama koje moraju da se krpe. I neke javne nabavke koje su počete u prošloj godini, a treba da se sprovode ovde, će takođe biti nastavljene. Kao što vidite, neki radovi, kao što u ulici Miđorskoj ili na radovima u Krupcu se izvode, iako je vanredna situacija. Čekamo svi da vanredna situacija prođe, da sagledamo prihode i rashode i kažemo idemo u ove javne nabavke, ponovo ih raspisujemo, ili da kažemo ovde ćemo možda nešto malo seći, neke rashode, nešto malo skraćivati, od nečeg možda i odustati, ali o tom potom, neka ova vanredna situacija prvo prođe. Ne možemo da zaobiđemo poljoprivredu kao granu ekonomije. Vreme poljskih radova, opet sada da ne mešamo ingerencije, preporuke vlade Srbije, vaše ingerencije, kakve su po tom pitanju i da li se recimo može pomoći poljoprivrednicima da lokalna samouprava pomogne, recimo sada ne mogu da prodaju jaganjice, ne mogu da prodaju poljoprivredne proizvode, da li se tu nešto može da učini da se pomogne poljoprivredi kao vrlo važnom, odnosno osnovnom izvoru hrane? Vi ste videli da se moj pomoćnik za poljoprivredu obraćao javnosti, da je kontaktirao neke trgovine u Pirotu da kupuju sa lokalnog tržišta. Ja sam se čuo i juče i danas sa ministrom poljoprivrede da pomognemo ljudima koji imaju, kao što ste sad vi rekli, jagnjad da otkupe neke klanice tu jagnjad. Apelujem i na naše trgovinske lance i naše Pirotjance, ajmo da kupujemo malo, ili ne malo više, ali da dođemo do naših proizvoda, da pomognemo poljoprivrednicima. Možda ćemo predložiti Ministarstvu poljoprivrede i neki rebalans našeg fonda za razvoj poljoprivrede da preusmerimo neke podsticajne mere u skladu sa ovom situacijom prema stočarima ili da ih drugačije preraspodelimo. Upravo radimo na tome, na neku analizu, da vidimo da li neka sredstva koje smo predvideli u normalnim okolnostima možemo drugačije da rasporedimo posle ove vanredne situacije. Sa druge strane, što se tiče kretanja poljoprivrednih proizvođača, tu smo imali najveći broj pitanja.
Počeli smo da kažem da im dajemo uputstva, ali imamo, kao što ste čuli juče, i ministra i predsednika, predstavnici su vlade, imamo u ovom slučaju prećutnu saglasnost ljudi da i van policijskog časa, u nekim normalnim okolnostima, završe posao ako su na traktoru ili ako im je, ne znam, ekonomija 100 metara od kuće, da moraju tamo da odete, to je jednostavno normalno. Ja imam, na primjer, komši u mom selu. Ali da se ponašamo savjesno. Apsolutno, da se ponašamo savjesno. Kažem, imam komši u selu koji živi 200 metara, živi na mestu, a 200 metara od mesta gde živimo i ekonomija. Pa, i pita me šta da radim. Ja mu kažem, komšija, pa moraš da odeš do svoje stoke, da ih nahraniš. Ako te vidi policajac, pokaži mu rešenje o poljoprivrednom gazdinstvu, odvedi ga do tog mesta gde je stoka. Niko nije u ovoj situaciji lud da misli da život mora da stane. Znači, stoka i poljoprivreda ne poznaju virus, oni žive 00247 kroz 24, kroz 31, da tako kažem, i njih moramo da sagledamo, a na kraju krajeva i mi moramo da imamo razumevanje. Ako sada ne posejemo, šta ćemo da žanjemo? Ako sada ne brinemo o stoci kad prođe vanredna situacija, šta ćemo da jedemo? Dakle, i u vanrednoj situaciji moramo da vodimo računa i o ekonomiji, i o poljoprivredi, i o zdravstvu. Rad javnih preduzeća od velikog značaja. Ne da je Bože, recimo, da ostanemo bez vode, bilo bi strašno. Komunalac svoj posao radi, prema onome što sam čuo od direktora, pa sada uspešno. I ostala preduzeća, da li ste u tom pogledu vi zadovoljni? Kako je to? Ja jesam zadovoljan, ali tu postoji zaista briga kako održati javne komunalne službe da rade na ovom nivou. Dakle, ni jedan javni sektor nije perpetuum mobile. To znači da moraju da imaju energiju, a za javno preduzeće energije je novac, da bi isporučivali svoje usluge na visokom nivou, da podele plate svojim radnicima, da kupe gorivo, da kupe struju, da kupe sav ostali potreban materijal. I zato apelujem na Pirotčance da račune koje dobijaju od toplane, od vodovoda, od komunalca i dalje plaćaju. Mi smo u Pirotu poznati po tome da imamo visok stepen naplate i ja bih volio da to tako ostane i dalje. Dakle, socijalno ugrožene kategorije stanovništva su i do sad bile zaštićene, dakle i u vodovodu i u komunalcu imamo spiskove ljudi kod kojih je ili rapidno umanjena cena komunalnih usluga ili su čak neki oslobođeni, ali ogroman broj ljudi je u Pirotu sposoban da plaća svoje komunalne usluge i molim ih da to i dalje čine. Jer, evo danas, jutros kada sam šetao Keo, video sam u nekim parkovima da se sadi cveće, da se odnosi smeće, da se u policijskom času dezinfikuju ulice. E, upravo sam to hteo da vas pitam. Samo da završim, da bi ti ljudi nastavili da rade svoj posao, treba da prime platu. Da bi primili platu, moramo da imamo prihode, a to znači da ljudi plaćaju komunalnu uslugu. Dakle, javni sektor nam je dobar, da bi ostao dobar, da ne bi bilo dubioza, da bi voda bila čista, zdrava, pijaća, da bi imali tople stanove, svi mi moramo svoje komunalne usluge da plaćamo i da naravno tražimo kvalitet. Ali sve je to povezano, dakle nema perpetuum mobila ni u vanrednoj situaciji. Naravno, i ovim otežanim okolnostima ćemo svakako isplivati i kada je reč o tome. Bilo je dakle pitanje, ja sam isto razgovarao sa Bobanom Tolićem, direktorom komunalca, da li će se dezinfikovati ulice, rekao je da, trotoari, javne površine, klupe, je li tako? Dezinfikuju se ulice, ja mislim da vi možete da to i snimite ili mogu ljudi iz komunalca da vam proslade video materijal, meni prosleđuju te video snimke, video sam kada dezinfikuju ulice i u centru grada, i klupe u centru grada, i pijacu, i druge ulice, naravno. Evo da vam kažem informaciju da će se od petka deliti materijala za dezinfekciju i predstavnicima kućnih saveta i kućnih strada. Već je počelo zapravo? Počelo, ali u nekoj većoj meri će biti od petka. Dakle, mi smo napravili spisak svih predstavnika kućnih saveta. Zajedno sa Zavodom za javno zdravlje smo odredili uputstvo kako da koriste ta dezinfekciona sredstva. Sa vodovodom smo obezbedili hlor, sa komunalcem smo obezbedili cisternu za rastvaranje tog hlora, tako da ćemo pomoći i malo većem broju ljudi da održava higijenu na nekom većem nivou. Sad nas pitaju ljudi, zašto ne svima? Pa ne možemo jednostavno zaista za sve, razmislit ćemo i o tome da proširimo taj nivo, ali u zgradama živi najveća koncentracija ljudi i zbog toga imaju zajedničke prostorije i zbog toga njima obezbeđujemo ta sredstva da u tim zajedničkim prostorijama i onim ljudima koji čiste zgradu omogućimo da eliminišemo svaku vrstu, da
da tako kažem, verovatnoće da se ljudi iz te zgrade zaraze. Možemo još o mnogo čemu razgovarati, ja moram da vas pitam i na kraju to, malo pre ste rekli, to je dobar podatak da se opštinska kasa puni prema planu. Kakva je situacija, recimo, sa onim redovnim aktivnostima oko socijale, dečije zaštite, stipendija, lokalnog akcijnog plana, dakle, onih redovnih stvari koje se realizuju, a jako su važne i u ovim vanrednim okolnostima? Rekao sam za prvo tri meseca. Vidjet ćemo u aprilu i maju kako će se ovo odraziti na lokalni budžet. Za sada je situacija dobra. Mi smo doneli uputstvo našim korisnicima, to dakle, ustanovama kulture, školama, javnoj upravi, šta su to neophodni rashodi, šta su rashodi koje možemo da obustavimo. Dakle, trenutno smo suspendovali i odložili neke javne nabavke, odložili smo konkurs za nevladine organizacije i udruženje građana, malo smo odložili sprovođenje javnih radova, ali neke stvari koje možemo da svrstamo u mere socijalnog karaktera nismo odložili, nego ih isplaćujemo. Dakle, potpisali smo ugovore za sve stipendije za studente, da podsjetim da je to 15 novih studenata, ukupno 38, da je njihova stipendija 90.000 dinara na godišnjem nivou, to znači 10 mesečne rate po 9.000 dinara, da smo za nekih 200 studenata odredili jednokratne novčane pomoći u iznosu od 7 do 200.000 dinara, da je za sve to bilo potrebno nekde oko 6,5 miliona dinara. Sledeće nedelje ćemo pred Vaskrs, kao što desetak i više godina unazad radimo, deci bez roditeljskog staranja podeliti 15.000 dinara po detetu, besplatnu naučnu pomoć. I kao što sam rekao, Narodna kuhinja radi, Centar socijalni rad vrši svoju funkciju, dakle, socijalne mere nisu suspendovane, one su čak u prioritetu. Šta smo od nekih rashoda takođe ili ograničili ili suspendovali? To su naravno prevoz za zaposlene u osnovnim i srednjim školama, jer jednostavno ne idu u školu. Redukovali smo grejanje i troškove grejanja u mnogim školama, jednostavno sada su učionice prazne. Redukovali smo još neke druge stvari koje nisu neophodne u ovom trenutku i vidjet ćemo kako će to uticati na rashode. Ja se nadam se, kažem, ne znam šta će biti i koliko će ovo trajati, da kada izađemo iz ove vanredne situacije i pogledamo koliko je rashoda na rashodnoj strani ušteđeno, koliko su prihodi pali, da ćemo biti negde u egalu i da ćemo vratiti neke javne nabavke koje smo za sada suspendovali ili od kojih smo odustali. Ako nam rashodi budu veći od prihoda, onda ćemo morati neke rashode da sečemo. I ja sam najavio i u javnosti da razmišljamo o tome koje ćemo javne nabavke eventualno prebaciti za sledeću godinu ili da tražimo alternativne načine kako da te projekte koje smo zamislili izvedemo. Dakle, pričamo o bazenu, razmišljamo o municipalnim obveznicima, vidjet ćemo da li će nam biti potrebne i kako to da sprovedemo. Ono što sam dobio podatak od jutros koji nije dobar, to je da je i Kancelarija za javno ulaganje suspendovala neke nabavke. A to znači da su suspendovane nabavke za bolnicu, školu, mladost i gimnaziju, a već smo dobili sva odobrenja da tu javnu nabavku raspišemo. To je poprilična svota novca, ali i njih razumem. Sada, verovatno, su prioriteti drugačiji. Mnogo para je iz državne kase otišlo za nabavku nekih zdravstvenih potreba, materijala, opreme i vidjet ćemo posle vanrednog stanja da li ćemo te javne nabavke obnoviti. Oni radovi koji su počeli, a koji se finansiraju iz Kancelarije za javno ulaganje, kao što je uređenje kanala Rogoz i radovi u osnovnoj školi 8. septembra se odvijaju i dalje nesmetano, ali kažemo, ovo je loše što smo obustavili javne nabavke za gimnaziju, bolnicu i školu Mladost. Nadam se samo da su odložene, da nisu potpuno obustavljene, kao što smo mi odložili u ovoj situaciji neke javne nabavke. I na kraju suma sumare, šta bi se... Pa na kraju suma sumare, ja mislim da ćemo se vratiti normalnom životu, da treba da ovo izdržimo, da budemo disciplinovani, da ostanemo psihički stabilni, mislim da je to glavni zadatak i da je to izazov u ovom trenutku za mnoge, kada su u izolaciji, kada su u stanju straha i panike, ali ja mislim da mi dobro upravljamo ovom situacijom i da će Pirot, kao i u mnogim drugim situacijama do sada, pokazati kako se upravlja grad.